Dobar dan, poštovani gledaoci, idemo u sledeći jedan bitan meni serijal, a on se tiče razvoja košarke u Srbiji i počinjemo normalno od središnjeg dela Srbije, to je Šumadija, stara prestonica, znači jedan ponos i dika svakog čoveka iz naše republike kad priča o Šumadiji i o Kragujevcu. I uopšte u ovim serijalima znam da je ljudima najznačajnije da čuju nove informacije iz velika dva kluba, iz ABA domaće lige, iz Evrolige, da čujemo sve aktuelnosti. Mi smo zaista ovde dosta izuzetno značajnih ljudi. Smo imali sreću da dođu da kažu svoj stav. Danas dolazi čovek kome je zadovoljstvo i da neće on jedini, doće sigurno i gospodin Radanović iz Novog Sada, koji je alfa i omega košarkaškog kluba Vojvodina, doće sigurno nekim opcijama i ljudi iz Spartaka, znači to su sve zaslužene neke sredine. I tako ćemo kompletnu Srbiju da promrežimo, Vršac, znači sve ono što je u poslednjih godinama Zlatibor dalo dobro, samo što moramo dalo dobroga našoj košarci. Naša košarka je poslednjih godina izuzetno porasla u klubskom nivou i naši klubovi sada koji igraju Košarkašku ligu Srbije su bolji od, da ne kažem, svih sem srpskih klubova i možda MZT-a i još ponekog kluba u ABA 2 ligi, znači bolji su od 50% sigurno. Naš današnji gost je čovek koji je dugo godina u košarci u Kragujevcu, čovek koji je sa generacijom 99. bio pionirski prvak Srbije. To ističem jer to je bila ona sezona 2013-14 kada sam ja bio prvak Srbije sa Crvenom zvezdom i taj deo mi je onako ostao uklesan i sa jednim izuzetno dobrim trenerom i pedagogom. Znači čovjek koji je, Milojević čini mi se preziva, izuzetan čovjek i meni onako dalje Šipi Milojević, recimo tako. Ali ja ga se sećam kad sam s Bogdanovićem igrao tu ligu 2009. On je tada vodio ekipu Radničku. I onda uvek neopravdano neki drugi koji su bili kažu ne, mi smo, ne, baš je Šipi bio taj koji je vodio. I to je jedna od prvih sezona gde je Kragujevac tada imao dva ligaša, imao je Zastavu i Radnički iz Kragujevca. Čovjek je sa privatnim klubom koji se zove, ne znam da li još postoji, zvao se Foka. Imao je jedan izuzetan uspeh. Posle toga se borio koliko se borio, radio je. Malo je bio u nekom, rekao bih, zapečku i u jednom momentu kada je iskliznuo Kragujevac posle nekoliko sezona, on je bio samo dve godine tada prvoligaš, isto je bio na klackalici, uđi i izađi, su krenuli sa jednog donjeg nivoa i onda je jednostavno uzeo, prionuo, znači zasukao rukave i vratio Kragujevac na mapu, znači prošle godine je ono nevratno jedan, rekao bih, kao sindrom kragujevački da i te godine kad su ispali imali su 7-3, bili prvi posle 10 kola, ove godine su imali 8-1, posle 9 kola bili prvi na tabeli Košarkaške lige Srbije. Znači kao da kad bi završili ligu na trećini lige bili bi već prvaci. Znači on je za taj napor napravio, imao amplitude u sezoni i ono što za kraj tom čoveku sigurno će u nekim vizijama koje dolaze, prebrodio je prvu godinu koja je najteža za povratnike, da daleko je bio van opasne zone. Uspeo je prve godine da izbegne određene i što bi rekao i talase i scile i haribde i razne stvari, malo i on šetao, lutao, sad je nekako ustrojio jedan kurs koji treba da bude, da Kragujevac bude dominantan i da Kragujevac bude ta ekipa koja će se boriti za titulu, za vrh, za prve dve, tri pozicije, što je izuzetno dobar rezultat. I ono što mu sigurno treba su sredstva. Ja posebno pozivam i kragujevačke privrednike i ljude koji se tamo bave određenim strukturama državnim i društvenim da uz neke male napore taj klub kad dobije određene budžete koji nisu sigurno veliki, a njemu bi bili izuzetno veliki, da bi on mogao da uradi nove korake napada i rezultatski i napada na jednu strukturu škole košarke, razvoja, jer Kragujevac treba da bude jedan motor za kompletan taj kraj, da svi talentovani momci dolaze, treniraju, idu u školu i kroz Kragujevac dolaze da igraju do velike scene, da li to Zvezda, Partizan ili neki strani klubovi, ili to je neki put. Moj gost je i dobrodošli Srećko Otović, posle toga uvek uvoda, dobrodošli i drago mi da ste došli u ovaj podcast, da ste gost. Početak će biti
šta vi mislite o vašem klubu, kako ste videli ovu sezonu, kako imate neke planove i onda ćemo razmotriti neke dalje priče, pre svega o Košarkaškoj ligi Srbije, o razvoju košarke u vašem regionu, o nekim vašim idejama i jednostavno šta vi imate kao predstavu za neki boljitak. Izvolite. Evo, za početak da se zahvalim na pozivu. Velika je čast učestvovati u vašem podcastu i biti vaš sagovornik. Analiza koju ste izneli kako Foke, Šipija, kako kompletne neke priče u Kragujevcu koje je bilo posljednjih godina je veoma kvalitetna i 100% tačna, tako da se vidi da ste ogroman poznavalac svih regiona, ne samo Beograd i ne samo ABA lige. Zahvaljujem se na rečima koje su putili ka sponzoru, ka gradu i ka ostalima da je potrebna pomoć privrednika. Mi u toku već zadnjih mesec dana radimo na tome, na ojačanju budžeta i priprema polako za sledeću sezonu. Naravno, put nije bio lak, sticam okolnosti, klub je pre dve godine iz KLS prešao u B ligu. Uspeo sam zajedno sa svojim timom ljudi, sa ljudima iz kluba da vratimo klub u KLS i prošle godine, kao što su rekli, nakon 8-1, nakon fantastičnog starta i nakon dobre igre tokom cele sezone, uspeli smo da u gornjem delu tabele privedemo kraj Košarkaške lige Srbije, koja je činjenica iz godine u godinu sve kvalitetnija, sve bolja. Mislim da ljubitelji košarke trebaju baš da obrate pažnju na sve ekipe KLS-a koje su iz godine u godinu kvalitetnije i bolje. Kako ste videli ovu sezonu, imali ste, da budemo tačni, prvoj muškoj ligi Srbije. Vi ste još igrali na dve grupe tada, pa se to spajalo, čini mi se, to je jedna papazjanija u tom savezu, to se više ne zna ni koje je, kako krenu, po kom zakonu. Kako ste videli mladog trenera koji je vodio prvih tih 10 kola, više ne znam kada ste ga imali presek, možda 12, i da li je to jedno pravilo da je možda bilo bolje da je imao strpljenje i zaokružio možda još i ovu sezonu u svom rodnom gradu i jednoj sredini koja mu je puno dala mu je prvu šansu da sazre kao trener, jer to su bile sve to epizodice od Lazarevca i svega. Kragujevac je klub koji je bio na jednu loptu od Evrolige, to ne mogu da zaboravimo. I kako ste posle vidjeli zamenu koju je na vaše insistiranje momak došao? Ja možda sam bio u tom delu samo neki prijateljski poziv i kontakt, i onda ću ja dati neki komentar. Kako ste vi to vidjeli? Pa ovako, činjenica da je B liga i sa dve grupe, onako malo nezgodno takmičenje. Košarkaški savez Srbije, ta organizacija koja je bila tada je onako bilo malo čudno, trebalo je i baš je bilo teško vratiti se prve godine u prvu ligu. Uspeli smo to da odradimo. Stevan Mijović, kao jedan veoma mlad, veoma kvalitetan trener koji je željen rada, željen uspeha, je odradio tih nekih godina i po dana u Kragujevcu veoma kvalitetno, veoma dobro. On je Kragujevčanin, inače. Tako je, Kragujevčanin. Bio u mladim kategorijama Crvene zvezde. Jeste. To mu je bio prvi posao ga tada u Kragujevcu. Za mene, da bude pomoćnik kod mene, te 2013. Ne znam da li Čović koji je bio, ili neki koordinator, taj Zmijanac, kako se zvao. Međutim, ja sam poveo Jelića i to je jedini razlog bio, tako da svaki čovjek ima neku ideju, vidio sam ga tamo mlado, korektan i jako ga cenim, mislim da je dobar momak. Dobar momak. Po meni samo mora se odvojiti od tih menadžera, mnogo sa menadžerima, mislim da mu je dobitna varijanta da je bliže vama, s vama je znao da funkcioniše i vi ste mu bili prava, ona, rekao bi, kao očinska pomoć. Pa mogu da kažem. Ne ni stariji brat, nego pre očinska pomoć, jedna i savjetodavni deo, mnogo ste mu značili kroz samopouzdanje i kroz jednu podršku. Steva je prvo kvalitetan i dobar radnik, a drugo, možda što je još važnije, jedan veoma dobar čovjek. Jedan veoma dobar, mlad, kvalitetan čovjek koji je željen uspjeha, gdje sam ja presećan, jer je u toj godini kada je došao da radi kod nas u klubu i oženio se i dobio dete prvo, tako da baš smo onako uživali zajedno u svim tim nekim stvarima. Kasnije usledio poziv da preuzme ABA ligaša. U nekom razgovoru u SKAF-u pre samog treninga vidio sam kod njega želju da bi se oprobao. To da se vrati gde je krenuo, da bi mladi kategorije, on je krenuo iz te sredine. Nisam hteo da pravim nikakav kočnice, da ne dam da se izađe iz ugovora, da nešto ne napratim. Mi smo njemu veoma zahvalni za sve. Pustili smo ga slobodno da ode.
Naravno, u razgovoru sa vama i sa još nekim ljudima došao je ovaj drugi trener. E sad da prekinemo jednu stvar, da nije bolje da je ostao, možda do kraja ove godine, pa možda još jednu, za svoju, on je mlad čovjek, on je 31 godinu, 93. čini mi se, ili drugo sad, ne znam više, mislim da je treće. Ovaj, on možda bi mnogo bolje kroz tu stabilnost prošao, jer ipak jedan kontinuitet rada trenera mnogo znači. Šta mislite o tome? Pa sad, mislim, ovo je poruka sad, mnogim trenerima, sad pričamo iz iskustva. Sada kada pogledamo na kraju sve kako je prošao, šta je prošao, bolje mu je bilo da je ostao kod nas, to da, ali generalno uvek vas vuče poziv iz višeg ranga takmičenja, poziv ozbiljnijeg kluba, poziv ozbiljnijih pa igrača. Da, da, nismo, ali ipak ABA liga, ABA liga, pa dobro, ali tim je izazov. Ovaj, ne ide on iz Moštanice, naravno, ovaj, u, ne znam, u Slobodu Užica. Ali generalno mislim da je trebao sad s ove taktičke, kad se pogleda sve, trebao je da ostane u klubu, sigurno bi nastavio i sigurno bi to bilo kako treba, ali sticam okolnosti, on je otišao i dalje smo u dobrim odnosima, ovaj, vidjet ćemo sve šta i kako. A šta se dešava s drugim trenerom? Dolazi Marko Simonović, to je neki, ovaj, pošto to je sve sličan tu sistem, tu vi vidite neku vašu šansu, razgovarate, ovaj, šta je bio cilj Simonovića, šta je, znači, koji je bio plan, šta je bio, on je došao na, čini mi se, 8, 5, 6, ne znam ja više. Tako nešto. Ovaj, pa gledajte ovako, Marko Simonović prvo kao ime, drugo kao pojava i treće kao košarkaški znalac je dosta kvalitetan i dobar, kao trenerski posao, to mu je prvi početnik, da, ali generalno vrlo brzo se snašao, trebalo mu je malo vremena da uđe u sam sistem rada, od nivoa igrača, od nivoa ligije, da upozna sve, zatim je to iz utakmice u utakmicu delalo sve bolje i bolje. Odlično u Čačku sa Čačkom i da izvredne, to sam mu rekao i u Teretani, Pančevu, i u a pre toga je bilo katastrofalno sa Užicom. Katastrofalno, s aspekta strukture igre, igre na jednog igrača. Marko je, u Marko je, uneo, je bila tečna igra. Uneo je neku novu energiju, uneo novu energiju, nov vredan, način rada, vaspitan, posvećen je, on je trener koji će imati sigurno velike, velike klubove, velike, ovaj, velike domete. Lako s tim. Dobro, to je sad. Moje mišljenje je da je on posvećen, da, da dajemo zna. Dajemo ipak opreznije malo te predviđanja. Ja bih volio da on vodi Boston sutra, ali zbog neke ipak i ozbiljnosti vas i mene, da, znate šta su veliki klubovi, to je Euroliga, to su klubovi, znači polako, znači taj deo da budemo jasni, a jeste zadovoljni s njim, on ostaje sledeće godine? Pa to je ostalo, sad vidimo sve kako ćemo i šta znači, ćemo da regulišemo, još uvijek nije to rešeno, pitanje trenera, pravo da vam kažem, sad trenutno radimo na formiranju budžeta, nemamo, obavili smo razgovore sa igračama iz Kragujevca, obavili smo razgovore sa određenim pojačanjima koje očekujemo, ali za sad nismo potpisali ni jednog igrača, niti trenera, za sad formiramo budžet i zatim toga, posle toga postavljamo ciljeve na koje ćemo jurišati. Veoma je neozbiljno dovesti trenera ili razgovarati sa igračima, a još nisi postavio ciljeve za sledeću sezonu. Imajući vidu da sam ja jedan od mlađih direktora klubova u Srbiji, da sam izučio školu prošle i pretprošle godine, prošle naravno pogotovo, želim da odluke donesemo ovaj, strpljivo, polako, da ta rešenja sva, kako kadrovska što se tiče trenera i stafa, tako i igrača, da ne budu ishitrena, ne u nekoj žurbi. Liga počinje tek u oktobru, ja mislim ćemo narednih 15-20 dana da imamo formiran i tim i trener, da je to sasvim dovoljno vremena da se formira sve. Prvo ću još da završim za prošlu sezonu. Iz mog ugla, ovaj, pratio sam dosta košarkaša u Srbiji, jednostavno, ajde da kažem, 50% vaših utakmica sam pogledao, 40-50%, to je sasvim dovoljno. I šta vam je bio cilj sem opstanka, što je u redu, to je prvi cilj, jako je teško, stresno je biti dole, vratiti se, angažovati ljude, jednoj košarkaštini kao Kragujevac, ispasti iz lige pre toga, sve to jako, jako turbulentno. Iz mog ugla malo možda se promenilo kad je došao Simonović, malo ste više uzeli stranaca, malo više neke lokacije za rezultat, ali koji rezultat? Šta je tu rezultat? Ono što mi fali,
to malo više igranje mladih igrača. Vi ste imali Dautovića, Dobrašinovića, Labovića, recimo. Da ne Nikolića iz Čačka. Da. To je vam i pozemljen, ali da kažem, ova trojica su neki igrači koji ste imali određenu obligaciju. Možda tu postoji još, ali to su mi u glavi, Dautovića pratim već nekoliko godina. Da, da. I ovaj, Dobrašinović sam trenirao jednu sezonu. Veoma kvalitetni koji tek ušao. On je tek ušao jedan proces. I treći igrač je Labović koji mi se mnogo dopao s aspekta pre svega karaktera. Pre svega karaktera momak. Vidio sam OK Beogradu koliko je utakmica. Tada je Vojvodinu on pobedio sa onim košem u posljednjoj sekundi. Ovde imam isto neke utakmice izneo na leđima. Šta je tu bilo? Zašto oni u momentu kada ste vi faktički bili blizu opstanka, a kada bilo koji rezultat da vi ne budete u prve dve ili tri, to je bilo već nerealno posle nekih poraza kući od Vojvodine i tako dalje, šta je tu odlučilo da ne dobije veću šansu mladi igrač? Govorim da to bude konstantno. Pa došli smo do jednog problema u pred kraj godine. Povreda Đolata Milosavljevića, kojem je rame bilo u problemu, koji nije mogao da trenira tipa dve nedelje, onda povreda još jednog igrača, Uroš Nikolić, bolestan, određeni problemi sa Trejom koji je u jednom trenutku otišao za novu godinu. Kupovina, hoće da ga kupe. Tako je, menadžer i glava otišla van i u jednom trenutku smo mi imali problem, bili smo desetkovani sa igračima. U tom trenutku, naravno, očekivani poraz od Vršca, od Vojvodine, od Meni Spartaka. Meni to nisu očekivani. Dobro, mi smo odigrali... Meni nisu očekivani. Dobro. Vi igrate kući. Ali i kad si igra u Kragujevcu... U tom rosteru i u toj situaciji je očekivan. Možda smo mi pružili bolju partiju u Novom Sadu, kada Sigurno. Nas je Vojvodina jedva pobedila na dve lopte. Sigurno. Ali u toj situaciji, kad imate povređene igrače, kada se sve to desetkovano, to je već negde problem. Labović, znači naše dete koje je poneklo kod mene u sportskom klubu Foka, fenomenalno dete koje je prošle godine u OKK Beogradu nije imalo dovoljnu minutažu, iz utakmice u utakmice se vraćao, pokazuje da zaslužuje da bude i bit će i sledeće godine deo našeg tima, ali generalno u tom nekom trenutku, nakon neke serije poraza, ja kao direktor kluba donosim odluku da se pojačamo s jednim i dva igrača kako bismo to sve osigurali, kako ne bi došli do nekog problema. Pa strah je, pa malo pre ste pomenuli, strah je kada je i prethodna garnitura koja je vodila klub bila prva na polusezoni pa na kraju ispala. Na 10 kola, 7-3. Tako je, mnogi su nas poredili, evo ga, i oni su krenuli 9-6 dobro, i oni su krenuli mnogo dobro, šta će sad? Pa da li, morali ste imati u vidu da je sigurno bilo će Spartak ili Vojvodina ići gore, da će jedna ekipa da ispadne, da se ispalo sa, čini mi se, 8 pobjeda ili 7, sad vi me demantujte, ali mislim da je 7, pre 7 nego 8, Pazar, a vi ste već tada imali 8-1, znači mnoge stvari su tu bile... Vidite, kad se nekome desi, odnosno učite na tuđim greškama, kada se nekome desi da bude prvi, tako sticamo okolnosti, da ispadne iz lige, vi sigurno to sebi nećete dozvoliti. A gde je tu hrabrost? Gde je tu vizionarstvo? Da recimo Labović, Dautović, Dobrašinović, oni iznesu tu. Pa znate koliko godina imala mladost 2019. i 20. ekipa koja je bila šesta na tabeli? Da je jedna pobjeda falila da bude treća. Belić 16. 17. Stefanović. 17. 16. Jovanović Đole. I 18. Anasković. Četvorica. Znate koliko su imali zajedno minuta na terenu? Zajedno 87 minuta u proseku cele sezone, znači 2, nešto igrača na terenu. Moje neko mišljenje sad završilo... završila se sezona i ti igrači, među kojima je Đura Dutović koji je odigrao veoma kvalitetno, među kojima je Labović podigao se, dosta je bolji, Dobrašinović drugi deo sezone. Labović hoće da ostane, dogovoreno je, ponuđeno je Dobrašinoviću i ponuđeno je Đuri Dutoviću, mislim da će Đura Dutović najverovatnije da ostane, dok Dobrašinović se još uvijek nije izjasnio. Dobro, znači imate strategiju da još mladih igrača tu kupljate, odlično. I sad još jedno pitanje, pa ćemo onda da krenemo za sledeću godinu, šta vam je neki, kako da kažem, ovo mi je jako bitno, znači vi čekate faktički prvo da nađete trenera, što je ispravno, pa onda trener u koordinaciji sa vama da napravi ekipu. Tako. Znači, to je jedina vaša stvar, zašto niste do sada krenuli u tu realizaciju, jer još izbor trenera koji nije lak. Koji nije lak i koji, vam govorim da nije to laka stvar. Šta se dešava u klubu? Jeste mlade kategorije formili, jer imate jedinstvene lige, kako to funkcioniše?
To je već oformljeno sve. Igor Todorović će biti koordinator mlađih kategorija, trener sa velikim iskustvom. Vodio i KLS. I radom, da. Formirali smo i trenere. Naša pionirska ekipa prošle godine je bila prva u 4 regiona. Organizovali smo polufinale Srbije. Otišli smo na finalni turnir. A ta ekipa 2008-2009. Godište će iduće godine konkurisati za jedinstvenu ligu u kadetskoj takmičenju. Pionirska ekipa se već pojačava, bit će veoma kvalitetne sledeće sezone, tako da imali smo jedan presek gde nismo u jednom trenutku imali dovoljno kvalitetnih juniori i kadeta koji su prošle i pretprošle godine trebali daju taj doprinos, međutim sada kvalitetnim i boljim radom stižemo i do tih kvalitetnih selekcija, među kojima su, kažem, i dečaci 2009. godište koji će sa kojim će se određenim igračima već ponuditi ugovor stipendijski i koji će ostati u Kragujevcu. Jeste magnet za okolinu? Jesmo, sada baš imamo situaciju da... Dolazi to Pomoravlje, dolazi do Smedereva. Očekujemo sad igrače iz Vrnjačke Banje, očekujemo iz Sevojne, očekujemo iz regiona dođu. Pa imajući video da smo mi... Kosovo Metohija isto nije vam toliko daleko. Nije, ali nekako igrače sa Kosovo Metohije više idu u Kraljevo i tu negde, taj neki region. Imajući video da centralna Srbija nema nijednog prvoligaša, da smo mi jedini, naravno da smo magnet i u poslednje vreme dosta posvećamo pažnju, tu smo već krenuli sa formiranjem svih selekcija za razliku od seniorskog tima. Jer ima tamo u Viševcu neka uopšte dete, košarka, odatle nam je Karađorđe, to vam je tamo faktički u komšiluku. Pa, jer se tamo obiđe se. Obiđe se, gleda se sve. Znači, ja mogu da kažem... To je negde vaš region, da, Viševa. Ja mogu da kažem, ako što se tiče našeg regiona, ne pričam samo o košaci, samo o igračkom delu i tom delu, mi imamo jednu ako priču dobru saradnju, priču dobru Đurić, strategiju, tako. Da, tu nam je Dušan Đurić-Ćure, koji je tu nam je Siniša, tu su nam Boki iz Jagodina, tu je dosta ljudi sa kojima imamo veoma lepo saradnju, sa klubovima imamo lepo saradnju, tako da, što se tiče samog regiona, da, mi smo najjači i najbolji klub, ali imamo veoma dobru i kvalitetnu saradnju sa svim klubovima u regionu. To mi je jako važno. Recite mi, kako sarađujete sa ovim strukturama finansijski, jer se recimo nam najveći biznismena Milanović Simens, je se on uključio malo u neku saradnju? Milanović je, poznajemo ga svi u Kragujevcu, jedan od boljih biznismena kod nas i u Srbiji. I šire. Generalno Milanović je tu u fudbalu, pomaže dosta fudbal, mi smo zahvalni svakome ko pomaže sport, fudbal isto tako napravio kod nas bum u Kragujevcu, igraće Evropu. Feđa, kako se zove trener. Da, ali generalno takve privatnike treba podržati, sve nema problema, mi sad imamo razgovore sa drugim još veoma kvalitetnim i dobrim privatnicima. A zamolite ga da malo iz levog džepa prebaci u košarku. Imamo još privatnika u regionu koji su spremni da pomognu, tako da su u toku razgovori sa određenim kompanijama sa kojima očekujemo potpisivanje neke lepe saradnje i možda čak i generalnog sponzorstva za dalje uspehe. Vidite i one Fortune, to tamo Tarpoš, znači te isto ljudi koji mogu da pomognu, one Granite tamo, tako da ima, to je vaš region, naređeno ste vi sve. A Market je od boljih firmi u Srbiji, tako da imamo... I Granit, onaj neki Ar Granit ili kako se zove. Imamo tu saradnju sa dosta manjih privatnika od Trnave Pamet, Metal Sistema, ostali koji tu pomože, koji učestvuju u tom nekom radu, u razvoju. Znači vi ćete budžet faktički da malo dopunite i sa tim nekim sredstvima, što je jako bitno. Mi planiramo da imamo duplo veći budžet. Mi smo ga malo već dopunili, ali mi očekamo da imamo duplo veći budžet za razliku od prošle sezone. I naravno, ovo sve je potrebna pomoć državnih nekih firmi. To je neophodno. Znači, vi jednostavno u ovom delu treba da imate i saradnju ili sa nekom ozbiljnom kladionicom, što je izuzetno važno, i sa ovim stubovima, govorimo osiguranja, operatorske firme ili firme koje država može da vam pomogne, i to je zdravo da se i sigurno će brzo doći do neke saradnje generalno u tom vidu. Takav neki sponsor bi nam baš onako prodisali, bi dao bi nam vetar u leđa da možemo kvalitetnije i te mlađe kategorije da sve da spakujemo i da postavimo pravi stub košarke u Kragujevcu. Ja sam prezadovoljan šta smo mi sve uradili za ja i moj tim za zadnjih dve godine, ali i dalje gledam šta sve treba uraditi, učim od drugih ljudi, savjetujem se sa ljudima koji su to postigli na višem nivou i daću se od sebe da klub bude na mnogo višem nivou u narednom periodu. Vi ste jedan od klubova koji će najbrže, moja velika zamerka na KLS se odnosi što nema lige. Vi ste na momentu, recimo, jurili to peto mesto, znam kad sam viđao trenera u teretani tamo,
Dojednom to nije postalo važno, a recimo vi ste mogli upravo zbog tog petog mesta da korigujete i troškove, da stavite mlađe, da dobijete zadovoljnije. Mnogo stvari tu ide drugačije. Ali ono što hoću da kažem, uz moju veliku kritiku, jer mislim da više nemoguće da bude da se igra ovako na 10 dana prvenstvo, da mora da bude liga, da morate da budete u prvi pet, da pogledate Zvezdu, Partizan, znači klubove koji su magnet, jer vi imate izuzetno dobar domaći teren, imate publiku koja voli Kragujevac, znači kod vas je navijač jedna kategorija, navija prvo za Kragujevac, pa za ostale, što je jako redak slučaj, uglavnom svi navijaju Zvezda, Partizan, pa onda lokalni klub. I to je dobro što radi i ovaj Jordan Kojić po Čačku, koji navija Zvezda, ali koji kad igra Borac Zvezda, ne za Borac frenetično, i onda rasteruje navijače druge ili navija za svoj klub. A ono što hoću da pitam, vi imate prednost odnosu na druge, što, jer moja druga kritika lige je porez, ja kažem Grujinu i poručujem mu da što hitnije nađe model da se plaća porez. Vi tu kao klub ste nekako organizovani da vi prvo izmirite državi obaveze, naravno, i da onda tek imate faktički situaciju šta dalje. Ja vas samo tu pozdravljam i mislim da treba budete prvi primer, jer da se ne igraju drugi u Srbiji, porez će morati se plaća. Imate ovako, samo da se nadovežem na vašu priču koja je skroz tačna, a to je, mi smo možda od klubova KLS najgledaniji, ili jedni od najgledanijih. Mislim da ste najgledaniji. Gde preko 1000 gledalaca ima svaku utakmicu. Sa druge strane, mi smo gradski klub, grad je, to je sportsko privredno društvo, ne postoji plaćanje u kešu, ne postoji plaćanje na ruke, sve se radi preko papira sa plaćanjem poreza, doprinosa, i onda je tu jedan veliki problem, zato što taj budžet je nama uvek opterećen sa svim tim plaćanjima, ali sa druge strane, to je najsigurniji klub za sve igrače, trenere, osoblje. Znači, mi smo vlasnici dve hale, mi smo vlasnici teretana, mi smo vlasnici restorana, određenih apartmana i stanova koje smo dobili na korišćenje od grada, veoma kvalitetni i dobri uslovi za rad, tako da imamo određenih otežavajućih okolnosti, ali sa druge strane, retko koji klub može u Srbiji da se ponudi da može da koristi faktički 24 sata halu za treninge, za rad, teretanu, i da postoji mogućnost napretka mladih igrača na višem nivou. Koliki je to budžet koji bi vam bio dovoljan da idete na prve dve ekipe? Da li je to 700, 800 hiljada, milion? Sad ću da vam kažem, da li mislite da budžet rešava to? Pa dosta rešava. Rešava, da. Od prilike oko 700 hiljada do milion rešava, ali generalno, odabir igrača, odabir trenera, adekvatno spajanje svih, vi kao trener to sigurno znate, da često sam novac ne igra tu ulogu, čini ga kvalitetnim i boljim klubom, da, ali generalno, pre svega, moje neko razmišljenje je da treba utrošiti taj novac koji dobijemo kvalitetno i što je moguće bolje. Ne pogrešiti oko igrača, ne pogrešiti oko trenera. Pa to je vaš posao. Pa da, zato i kažem. Taj novac koji je potreban za ono što mi planiramo je oko 700.000 eura. Pa dobro, to je, zašto je bilo moje pitanje? Ne da vas preispitujem u budžetu, nego da pričam koliko je zadnjih 5 godina, ajde, bila inflacija, neka je bila duplo, neka je bila posle korone skok cena, vidimo koliko je gorivo bilo tada 134 dinara, sad je 210, na primer, u tom delu vidimo, ajde, neke duplo, svi troškovi, kvadrati stanova i sve, je to reakcija, ali nekad su budžeti bili 150-200 hiljada dobri, a sada ti budžeti treba, faktički govorim, kad bi indeksirali cene, treba da budu duplo. Šta to znači? Da je dosta unapređena ovde košarka, da su ugovori koji su bili par stotina evra, kad sam ja dolazio u ligu do 1000, sada su bez 2-3 hiljade, neće da razgovara igrač koji ima neki staž. I taj deo je potpuno, kakav je, potpuno jasan, kakav je vaš stav o angažovanju stranaca? Zašto vi tog igrača koga ste najboljeg pogodili, to je dokaz vašeg oka, i taj momak je prvih tih 20 kola bio prva zvezda lige. Da, da. Zašto ga niste prodali i zaradili nešto? Niste zaradili na njemu. Šta je tu problem? Finta menadžera, hoće da vam smanje vaš taj kapacitet koji ste prepoznali, jer vi treba da budete plaćeni za to što ste pronašli igrača, dali mu šansu, podigli ga, po meni je tu bilo 50.000 evra minimum šansa da dobijete, da bi taj igrač prešao negde. I vi ste faktički tu niste zaradili ništa. Nakon prvih 9 ili 10 kola, on je dobio ponudu od kluba iz Srbije Subotica, puta. I
razgovori sa njim, sa menadžerom su stopirani, zatim je to odloženo, kasnije je dobio druge neke ponude. Generalno, uvek je to nezgodno raditi sa strancima. Činjenica da ti stranci, treba ih imati što moguće manje i treba raditi na našoj deci. Na našoj deci. Evo ga jedan prost primjer. Da izađemo malo iz ovoga, da popričamo o Crvenoj zvezdi Partizanu. To ćemo kasnije. E, dobro. Završimo Kragujevac prvo. Znači, vi niste transferovali ovo? Nismo ga transferovali. A mogli ste? Mogli smo. A ko je tu zapravo? Menadžer je? Svega je to bilo, jel? Svega. Pita se malo igrač, pita se jedan menadžer, drugi menadžer. Onda kaže, sad ćeš ićeš džabe, pa veću ćeš platu dobiti. I treneri, sad čekaj, sad ćemo i ovo i ono, i onda to tako... I trener još jedno kolo da ja dobijem, molim te. I to tako prođe. A vama prolaze opcije, to je najgore. U svakom slučaju, meni je sad Trejam, koji je bio naš najbolji igrač prošle sezone i koji je bio na kraju petorka lige, u jednom smo veoma dobrom kvalitetom odnosu, čujemo se i postoji velika mogućnost da i sledeću sezonu nastupa u Kragujevcu. U toku su pregovori za novo angažovanje. A ćete dugoročni ugovor sa njim da možda stvarno naplatite? Potrudit ćemo se, ali to je problem što, gledajte ovako, dovođenjem igrača koji je igrao u Americi, dobijate mačku u džaku. Ne znate kako će se ponaša u Srbiji. Ne pičete meni, ja sam ih mnogo doveo. Moj je jedan sa najboljih igrača Nemačke lige, ste videli, zvaničan MVP i strelac. Da, da. Ja sam ga našao sa 1000 dolara iz Kumanova, eto. Tako da sam znao da nađem to. Sada, da govorimo o Dreschel, Gombol, Repstivac, Francijski i tako. Iz tog nekog straha retko se klubovi opredeljuju za potpisivanje dugogodišnjeg ugovora sa strancima. Generalno, ja sam u ovom trenutku spreman da sa trenerom potpišem na više godina ugovor, međutim... Poznajete ga? Da, veoma kvalitetan i dobar momak koji hoće da preduzme odgovornost, pa pokazuje to na svim utakmicama. Dobro, hvala vam u tom prvom delu oko Kragujevca, mislim da smo dosta, što će biti po meni i zato ispraćeno ovo pre svega u vašem regionu, jer malo se negde toliko detaljno ispriča o jednom klubu koji je jedini prvoligaš. Kako ste vidjeli ABA ligu, kako ste vidjeli Zvezdu i Partizan u Evropi, kako ste vidjeli ovu malo i situaciju koja je bila prilično i napeta, da je bilo i prekida u finišu domaće lige. Kakav je vaš opšte utisak ove godine Zvezde i Partizana? Evo, ako počet ću, na primjer, o utakmicama ABA lige i ABA 2 lige, gde Zvezde i Partizana stvarno dominiraju totalno. Čak toliko su iznad ostalih klubova da je to problem igrati ligu na taj način gde oni od tada odmaraju bolje igrače. Što se tiče utakmica ABA 2 lige i tog nekog sistema takmičenja koji je bio po balonima, ispratio sam dosta utakmica, pogledao sam kako igrače koji su tu u stranci, koji su došli igraju po Sloveniji, po Makedoniji, po svim klubovima, tako i naši igrače koji igraju tamo. Bilo je kvalitetnih i dobrih igrača. Napomenuo bih da je Srbija imala ubedljivo najbolje klube u ABA 2 ligi. Prva tri. Tako, i bilo je prelepo gledati njihove utakmice, prelepo je bilo učestvovati... Pa što liga je tu uopšte u ABA 2, u te utakmice? Je li po vama uopšte potrebna ABA liga? Po mom nekom mišljenju, kada bi država stala i kada bi se napravila prva liga Srbije, to bi bilo fantastično. Pa što država ne bi stala, šta mislite? Što kažete to kada bi država stala? Pa država stoji time što je Košarska liga Srbije dobila sponzore od strane države, najviše. Pa da li država? Mi mislite da je Gruj našo sponzore ili neko drugi, država je to uradila i završila priču. Samo njegovim dolaskom, pošto je došao iz tih redova, se to ubrzalo i on to radi jako dobro. A što mislite da država ne bi stala? Ja vam kažem, jednog će se dana igrati Srpske lige. Evo ja ću sam prost primjer. Ako država koliko je pomogla formiranje ABA lige i koliko ga finansira, kada bi toliko finansirala klubove prve lige Srbije, sigurno bi bila liga baš jaka. I druge lige Srbije. Da, sigurno bi bila jaka sa tim sredstvima. I zato kažem, kada bi država uložila taj novac umesto u ABA ligu ostale stvari, kada bi uložila u klubove KLS-a, odnosno prve lige Srbije, sigurno bi kvalitet bio poprilično dobar. Pa da li smo blizu tih uslova sada već igramo svoju ligu samostalno? Prema kvalitetu timova poprilično smo jaki. A prema finansiranju celog projekta, što bi mi finansirali košarku u Zadru ili Novom mestu? Šta imamo od toga? Pa, lično, kada pogledamo šta mi imamo od toga, nemamo ništa, a sa druge strane i taj ABA 2 liga su kvalitetni klubovi
potrebno su možda dodatne utakmice našim mladim igračima, još kvalitetnije i još bolje. Jeste Vojvodina ušla kao kroz kvalifikacije, pa ali pokazali malo je falilo da nije bilo one sudijske apsolutno pomoći, jer ono iživljavanje na Rebrači, da imam ja mnogo za njega zamerke i na njegov kompletan taj deo, međutim, on nije loš momak i to iživljavanje starom repstivcu na onaj način, da se on onako izbacuje iz dvorane i sa utakmice, govori da nešto tu nije bilo dobro, da nešto nije bilo u redu. Iako je težak slučaj koji je Liga uradila, da se trojica utakmica, prve finalne utakmice, tada play-offa, Crvena zvezda, Partizan, vrate kući da se onda vuku opet do Subotice, ne znam, pravi se 1000 i nešto kilometara. Da li Srbija, šta je pitanje, da li Srbija treba da igra svoju ligu što pre samostalno? Mi imamo već 10 izuzetnih klubova. Imamo kroz... Pa, vi ste sada ekipa koja je bolja od Krke. Prošle godine Kragujevac, da igra s Krkom, bila bi egal utakmica. Generalno da bi se podigao nivo košarke, pričamo o tome. Prvo, šta je interes? Interes je da dođu Crvena zvezda i Partizan, kako u Kragujevac, tako u Kraljevo, tako u druge sredine. A da li njima interes da idu u Zadar Zvezdi i Partizanu? I da li idu u Novo mesto? To je sad već pitanje za njih. Da li mi je Mornar interes? Ja bi se vratio na primjer na utakmicu, baš smo se i videli u Novom Sadu, nisam imao mogućnosti, nisam bio u Srbiji i nisam pogledao u Subotici utakmicu, ali za mene je ono bio jedan praznik naše košarke. Prepuna hala, navijanje. Nije prepuna, bila je puna. Dobra utakmica, 6000. Dobro sve. Oni redovi za ulazak ispred Spensa koji su bili baš dugački, znači drugo, sam ambijent, osjećala se košarka, dosta ljudi iz košarke, jedna lepa situacija, lepo dešavanje koje se desilo, tako da meni se sviđa, ovo pričam sve apropo toga koliko je KLS porastao, koliko je bio dobar, to su dve ekipe koje su igrale KLS, koje su, mislim, veoma konkurentne za ABA jednu ligu. Sa druge strane, naveo bi situaciju, kako ja vidim Crvenu zvezdu i Partizan i kompletno ovo finalno takmičenje i kompletno celu ligu, ja mislim da je pobjeda Crvene zvezde u poslednjih mesec dana, nekoliko i pobjeda koje su donela trofeje, sve ko napravio, to je činjenica da ne mogu strani igrači da osete taj finalni deo koliko osjećaju Teodosić, Nedović. A kako su prošle godine osetili strani igrači? Panter 30, Ledej 25. Nešto vam ne stoji ta teorija? Pa, zato što, dobro, to ste u pravu što se tiče toga, ali generalno mislim da se naši igrači iz Srbije više trude da osvoje pehar Srbije i pehar ABA lige nego stranci. Ja mislim da nije to tačno. Zašto? Imamo primjer prošle sezone da je ubedljivo najbolji igrač bio, recimo, Panter koji je 32 dao u petoj utakmici, da je Ledej u kontinuitetu igrao sjajno taj play-off i kompletne te utakmice, da su to igrači koji su samo ove godine slabije igrali, ali želja, Lesor koji je držao reke. Lesor igrao slabo play-off, on je play-off baš odigrao slabo. On je do play-offa bio najbolji igrač, on je igrao najbolji u Madridu i sve te utakmice je bio fantastičan. Mislim da nije to tema, da široka je tema oko Zvezda Partizan. Da. Da vam ne bi ja tu puno pričao, znam dosta, ja neke stvari sam uključen bio i pratio u nekim aktivnostima i tako da bolje da se ovde zaustavimo, ali generalno šta mislite oko timova, da li je, kako će, i da se vratimo, ovo je jako bitno, vi ste pričali ambijent, redovi, Novi Sad, dobro, a šta sad ima Vojvodina od toga? Potrošila 1.250.000 evra, kuknjava je, i sad šta će on, da jure nova evra, šta ne razumem. Šta će da rade? Ko je taj trener Vojvodine? Koji je to plan? Koji su igrači? Ovaj tim je na nekom zenitu, četvrta godina od Mute, to je još Mutin tim u bazi. Pojačan Kanigem, vidim, u Suboticu ide. Šta je tu poenta? Zašto vam sad to pričam? Zamislite Srpsku ligu. Igramo svi, ovih šest iz ABE, ovih dva faktički, koji prošle godine su bili iz ABE 2 i recimo šest iz ove naše lige. Pa eto, tu biste onda vi bili po toj tabeli, tako. Znači, zar to nije bolja liga i za vas da imate dve utakmice Zvezdom i Partizanom, četiri, da igrate sa ovim mladim razvojnim timovima, ne znam, Mege, FMP-a i Čačka, da vi napravite dobar tim, da imate veće budžete, zar to nije pravi put? To će se jednom desiti.
sigurno bi to odgovaralo Kragujevcu i sigurno bi bilo tako. Ja bih se sad nadovezao na ovu priču Vojvodine. Vojvodina sa zadnjih nekoliko godina od kada je Muta vratio iz nižeg ranga takmičenja, od kad su... On je došao u prvom rangu. U prvom rangu? Da, samo što se spasio kad je bila korona, pa se proširila liga. Aha. Da je Pirot ušao na neko majke mi sa neke strane i molbe. Ja znam, jer ja sam moljen godinu dana posle na jednom aerodromu, sam bio baš u Nemačkom kad sam dobio jedan poziv za Pirot, ali tada nije bilo spasa, jer tada se ispadalo, ali Vojvodina ostala administrativno i ubačen je Pirot. Očigledno da je Vojvodina napredovala kako što se tiče menadžmenta, kako se tiče finansiranja države, grada, privatnika, svega već. I činjenica da je Vojvodina na isti tim kao pre nekoliko godina. Ja želim, znači Kragujevac... Što nisu ušli ove godine? A što nisu ušli? Evo, pitam, slepo. Evo, sad da ste vi direktor Vojvodine, imali bi žal da niste ušli. Da. Jer tu su privrednici, tu je Galen, svoj mali Bojan, odličan momak, jednom smo sedeli, tu je isto neki Bojan Tehnunion, tu je Dubroja gospodin čovek koji može da bude i zvezdni veliki sponsor, veliki zvezdaš, znači, mnogo privatnika, državni MTS, grad. Nije imao... Znači, zašto po to moje, nije? Po mom nekom mišljenju, Vojvodina odigrala je kvalitetno i dobro i odlučili su par lopti da li će ući ili ne, ne bi da komentariš na suđenje, ali generalno nisu imali taj fond igrača i tiju snagu timu koju je imao Spartak. Pa ko je to Spartak imao snagu timu, polu veterane? Spartak, na primjer, sa Kurlašićem i Cetkovićem koji nisu bili u 12 na finalnoj seriji, koji bi bili u 90% klubova KLS nosioci. Ne, KLS, ABA 2. Bili bi nosioci, to je sigurno. U ABA 1 bi igrali mnogi. Ne bi sad o svim imenima, ali Vojvodina petorku kreći igrač koji je prošle godine igrao u staru B ligu. I odigrao, ok, dobro, mladi igrač, dobar igrač. Ali generalno... Znam, ne ide šut 17 ili 16, jedan od tih momaka na prvi utakmicu u Novom Sadu i to nije urađena selekcija, ali to su stvari koje nećemo da ulazimo duboko. Ne bismo duboko, ali generalno mislim da je Spartak sa tim fondom igrača... I sa tim fondom para koje je jedno 4-5 miliona potrošio u tri sezone, mislim da je to previše za da igre samo ABA ligu. Ali ono što je bar dobro, bar se vrte pare. Da. Bitno je bar da se okreću. To gospodin Ramazović je bar toliko entuzijazma i nek nastavi. Ja mu sad želim da uloži do 5 miliona sad dalje, da bude stabilno 10. u toj ligi. Ima odlične tamo savjetnike u menadžerima i to. I samo nek nastavi da plaća. To mu je moj savjet. Samo da pojača uplate. Treba da pojača uplate jer očigledno ga dobro ide sa tim plaćanjem. A recite mi, kako ste videli nastup u Euroligi Zvezde i Partizana? To su ipak Euroligaši. To su pune dvorane, to su pretplatne karte, to puca od budžeta i od svega. Veoma zanimljivo koliko su se oni marketiški digli, kako i Zvezda i Partizan. Pa na utakmice sada ne dolaze samo iz Srbije, dolaze iz celog regiona da gledaju tako, utakmice. Tako, ja na pumpi kod Đevđelije vidim, da. Mole mi karte, pa im ja pomogu. Da. Druga stvar, naši timovi pune hale i po ostalim zemljama. Konkretno znam i za Crvenu zvezdu Partizan, kad god su gostovali u Minhenu, veliki broj naših verovatno sugrađana, Šveđani napune, Islanđani, pa naši ljudi. Tako da meni je samo žao što mi kao Srbija nemamo A licencu i Zvezde Partizan su zaslužile prema broju gledalca, prema tome kako su napredovali, koliko su naši sa našeg područja faktički klubovi osnažili tu Evroligu i šta su, koje su sve igrače dali i rezultate koje su dali. Otoviću, tu ima neka kvaka zašto mi to ne dobijamo. Sad, da li je ta kvaka, vidjet ćemo šta je do kraja, ali neka kvaka postoji. Da li je politička ili šta je, kako to je sa pitanje? Neka kvaka postoji. Sad, da li oni nju uvežu kroz medijska prava, da li je uvežu kroz te transparentnosti, da li je uvežu kroz dotok sredstava sa nekih stvari gde oni smatraju da ne treba, ali neka kvaka ima. Ali meni je to, ali nek guramo mi bar ovako. Ali meni je to glupost. Ako gazda Panetanikosa, koji je privatnik, dobro, šta će biti sa Panetanikosom ako se njemu nešto desi? Pa doće drugi privatnik. Pa znam, ali doće nama kao vama u Srbiji, vama pomaže država dosta i to nije zdravo. Kako nije zdravo? Ima neka kvaka. Ne znamo šta je, da ne bi pričali... Po nama je zdraviji ovaj način finansiranja nego što imaju i oni. Pa, znate kako, uvek postoji pro i kontra. Mi smo u sportu i nama je uvek drago da neko finansira u sportu, da pomaže. A problem je naći 1000 evra u sportu, a da ne kažem veće iznose. Ja znam, jer finansirajući moj Žitko sa ogromnim jednim novcem iz svog džepa, znam da je to faktički polu Alajbegova slava.
jer taj novac nema neki obrt, jer zadnjih nekoliko godina ne držim tamo treninge, odradim neki ovako trening kamp i to. A šta hoću da kažem, ono što ja vidim kao jednu kontratezu, jer jako teško naći sredstva i uvek hvala za sva sredstva i od lokalnih samouprava i od javnih preduzeća, ali neko će da kaže da mogli smo neko obdanište, mogli smo neku bolnicu, mogli smo neko kulturno društvo, umetničko, i tako da je taj dijapazon društvenih potreba širok. I tu bi se zaustavili u delu da smo zahvalni na ovome, ali da jednostavno, kada neko kaže to je sve od naših para, da, ali te pare mogu da se rasporedi drugačije. Da, generalno, evo sad, što se tiče same košarke, meni je žao što je Leskovac ove godine nije izborio opstanak u Prvoj ligi Srbije, tako da faktički Kragujevac je poslednji prvoligaški klub skroz do kraja Srbije. Sad će vam Niš brzo doći u Prvu ligu. Znam, dobro, tamo se pojavljuje jedan ambiciozni predsednik kluba, jedan moj prijatelj, i oni će, ja mislim, biti veoma konkurentni. Postavili su i kvalitetnog dobrog prvog trenera, Bogavca. To je vaš stav. Dobro. Možda i nisam postavljio. Dobro. Ali duga je sezona. Tako je. Ali generalno, znači, moje neko mišljenje da država kao država treba da pomogne sve klubove Prve lige Srbije, jer to je oslonac sutra košarke u Srbiji. Slažem se. Bez jake lige nema jake reprezentacije, nema razvoja mladih, nema punih hala i nemamo nešto što je najbitnije, zdravu decu. Dakle, znači imamo zdravu omladinu, omladina van ulica, omladina van problematičnih mesta, omladina koja spava na vreme, omladina koja je zdrava. Znači, to je naš osnovni zadatak. Dugo ste s decom, mnogo sam bio s decom, 25-6 godina radio sve turnire, prvenstva, osvajao državna prvenstva, evropske takmičenje i tako dalje. Šta mislite to Zvezda Partizan, učinak u Euroligi njihovo? Tu sam sprekinuo zbog ovih... Pa generalno uz ta ulaganja koje nikada nisu bila veća, čini mi se da nije zadovoljen ta forma koja se zove ovaj učinak u Euroligi, i da nije zadovoljene neke želje i potrebe navijača. Šta je sad sve dokle došlo u početku Crvene zvezde, u određeni problema kako sa trenerom i igračima, loš igra, kasnije kada je došao trener Stolpolos, nisu uspeli te neke ključne utakmice da pobede. Partizan možda bez pravog centra, Kabiske se više izvlačio, znači bez pravog centra, bez nekog odgovora, odlazak Egzuma isto je za mene onako veliki hendikep, on je bio veoma mozak ekipe, je bio te njega dodavanja, kretanje, odbrana, veoma, on je negde ostao po strani, nekako sam nezapamćen kada priča, svi pričaju o Lesoru, o Panterinjima, a on je za mene bio onako, baš onako radilica. Znači, to je neko moje viđenje. Sam otišao daleko, pa ga zato možda ne uzimaju dovolj Lesora, gledaju ovo Euroliga, pa dođe. Sa druge strane, Zvezda imala određeni problema, kako povrede, tako ostale stvari. Vremešni igrači i tako dalje, sad je gotova sezona. Jeste, ali Teodosić i Nedović, toliko takva inteligencija na terenu od Lazića, koji je takav stub u odbrani. Bilo je mnogo izbornih lopti. Nije baš to sad tako da mi pevamo pesme i znamo svi još čemu pričamo. Ja ono kako gledam da uvek Zvezda mora da pršti od budućnosti, od kvaliteta, od mladih reprezentativaca, i da ne lamentiramo mnogo kad te velike zvezde, što nisu došli s 25, kad tako se zdaši, ove dve godine. Generalno sam i Ovramovića očekivao malo više, jedan delu sezona igrao dobro, posle ga nije bilo, mog komšija Čačanina. Možda pređe u Zvezdu, vidjet ćemo. Ali gledajte sad, što se tiče, evo sad, ne pričamo više o Zvezdi Partizanu, pričamo malo o Kragujevcu. Što se tiče naše, ali i zadnjih 15 minuta, naši đavoli, naš Kragujevac se probudio. Naša deca su vratila nadu za bavljanje košarkom. Znači, mi moramo tako i po drugim gradovima da budimo gradove, da se dižu, da se prave kvalitetni turniri. Polufinale Srbije u Kragujevcu, prepuna hala za pionire, prelepo. Ambijent za kakav poželiti. Znači, te neke svačice država mora da pomogne, te neke centre mora da pomogne, kako bismo mogli svi zajedno da probudimo i da napravimo košarkaše i da napravimo sutra reprezentativce. A još malo da se vratimo, još ćemo jedno dve temice, pa ćemo na kraju da zaokružimo oko Kragujevca.
Znači, vi mislite da taj nastup u Euroligi je nezadovoljavajući apsolutno s obzirom budžete koje je država obezbedila jednom i drugom klubu i očekivanje navijača. Pa kad se okrenete kroz Kragujevac, prođete, sigurno nisu ljudi bili zadovoljni da Partizan ne igra play-off i da Zvezda nije u play-off. Gledajte, jesu najave bile gromoglasne? Ja imam, a to je samo moje lično mišljenje, da ne pričamo sad kao direktor košarkaškog kluba i ovako, imam jedno mišljenje da su Zvezda i Partizan odgovorni za stvaranje uz ostale klubove, ali možda oni najodgovorniji prema ulaganju za stvaranje naših reprezentativaca, za stvaranje naših talentovnih dobrih igrača. Smatram da i Zvezda i Partizan moraju malo više da obrate pažnju na te mlađe igrače koji su poreklom iz Srbije, da ih ubace, da im daju šansu, da ih izguraju. Što se tiče samog plasmana, da, nije zadovoljavajući, potrošena su ogromna sredstva. Pa Neipir. Potrošena pa Kaminski. Sredstva. Evo, rekao sam jednog Zvezdinog, jednog Partizanovog, Dozier, nezadovoljavajući igrač. Da, kao da je balerina. On kao da je Milka ona Babović, neka umetnički dojam. Činjenica da ti igrači sigurno vrede koliko je budžet jednog prvoligaša u Srbiji. Kao dva budžeta. Dva budžeta, tako da... Bliži su budžetima Vojvodine i Spartaka nego vašim budžetima. Naravno, tako da generalno očekivalo se više, ljudi žele više i negde su svi razočarani u taj neki plasman u Euroligi. Dobro, a kako vidite u ovoj sezoni, to mi je bitna tema, kako ste videli KLS, kako ste zadovoljni u KLS uopšte funkcionisanjem, imate neku sugestiju da bi to mogli da još nešto pospešimo? Sam sistem KLS i saradnja sa KLS-om je meni mnogo bolja nego saradnja sa Košarkaškim savezom Srbije prethodne sezone. Ne mogu da kažem da sam imao određenih problema, ali razgovori dolazi kako direktora lige, tako i ljudi iz KLS, njihova ekspeditivnost, saradnja je na jednom veoma kvalitetnom i dobrom nivou, pričam samo za organizaciju, a što se tiče lige kao lige, suđenja, takmičenja, utakmica, fenomenalno. Znači, ja mogu da kažem da sam prezadovoljan učešćem iz B lige i sada kada pogledam utakmicu iz B lige i kada pogledam KLS, to je neverovatna razlika u kvalitetu ekipa, u kvalitetu suđenja, u svim stvarima. Da, u svemu. I baš je onako za mene pravo osveženje bilo. Naravno, čuju se po medijama razne gluposti. O ekipama, bile afere su bile o nekim namještanjima, kako namještanje, kakve gluposti. Ta namještanja su procesuirane. Procesuirane su, ja mogu da kažem. Šta je tu kriv KLS, ako ih je skinuo sa svih utakmica, ako je ušao u saradnju sa tim Fibinim, kako se zove, tim nekim istražnim delom, ako su uključeni državni organi, ako se njihova komunikacija skine preko zakonskih delova. Mogu da kažem da je ove godine to bilo skroz sve na jednom visokom nivou, profesionalnom nivou, od samog nastupa, od odnosa sudija, delegata, kontrolora. Pa imali ste naše najbolje sudije na utakmicama vaše lige. Da, fantastično. Tu sem jednog mladog koji izbegava da sudi, i koji je vrhunski sudija, izbegava, i to mu neće dugo trajati, znači zato što mora da zna odakle je potekao. I uopšte ti štosevi da samo sudim kad hoću i kao ja trebam, taj plemički odnos da sam se izdigao, suština odnosa da se spustiš, da budeš sa tim mladim kolegama, sa svojom zemljom, iako ti smeta, pa onda se prijavi na neku drugu destinaciju i jednostavno ako ti smeta da si iz Srbije. Svaki od tih sudija ima svoj kalendar. I on kad dođe u julu ili avgustu, kada oni to rešavaju, te regulative, on mora da prihvati kalendar. Kakav je, takav je. Jer to je njegov posao. Mi ne biramo neke naše stvari u poslu. Neke stvari u poslu su neugodne i neke žabe se moraju gutati. Tako da taj deo mora da bude, ona stara izreka koja je žaba, da je deo odmah veliku progutamo, da lakše idemo dalje. Tako da postoji neki od tih momaka, ljudi, obično ovi stariji su kvalitetniji u smislu da su i stare neke
garniture i da razumeju koliko znači i koliko pomažu. Tako da, doveći se tu redu, Otoviću, i taj deo. Od samog starta koji se organizuje, koji je prošle godine bio sastanci i seminari i ovaj, određeni aktivnosti radionice na Staroj planini, znači od tih nekog od starta same lige i tokom cijele lige, sve na veoma kvalitetnom visokom nivou i ja mogu ovom prilikom da se zahvalim cijeloj organizaciji Košarkaške lige Srbije na saradnji. To je lepo da imate dobru komunikaciju. Recite mi kako vidite reprezentaciju. Približava se olimpijada, znači to će brzo, niste ni svesni dok se okrenete, dok neki potputujete neki putić, evo olimpijada je tu. Ili vidite na olimpijadu? Pokušavam da obezbedim karte za Srbiju i Ameriku koje je nemoguće obezbediti sad ranotno. To je nemoguće. Pokušavao sam na raznoraznim sajtovima i svuda su blokirane za sad ulaznice koliko ja. Pa zašto nam služi Košarkaški savez? On jednostavno mora da ima razumevanja za ljude ko vas koji držite košarku u jednom bitnom delu Srbije. Tako da taj deo ja apelujem da vam se omogući šansa da to pogledate, ali ipak ste niste bilo ko nego čovjek koji vodi jedan klub koji je nama značajan, kao i svaki klub u Srbiji. Vi ste, kažem, samo prvi ovde koji ćemo da pričamo o toj problematici te naše najbitnije Košarkaške lige Srbije i klubova iz KLS-a. Gde vidite Srbiju na olimpijadi? Gde vidim Srbiju? Ili gde bi želeo da vidim? Pa, vi ja lepo smatram, govorite. Ja smatram da reprezentacija ko reprezentacija je ogroman zamajac za svu decu i za sve klubove, za sponzore, za privatnike u Srbiji. I htio bih možda i ovom prilikom da poručim našim reprezentativcima i ljudima koji se, i menadžerima koji savjetuju i ljudima koji su u Košarkaškom savezu Srbije i koji učestvuju svemu tome, da daju sve od sebe, da to bude najbolja moguća reprezentacija, da daju sve od sebe da bude najbolji mogući rad tamo. Znači, zato što oni tamo ne predstavljaju sebe, ne predstavljaju svoje menadžere, svoje klubove, predstavljaju svoju zemlju. To je ogromna odgovornost, to je takva čast. Tu se ulazi u legende. Oni, pola naših igrača, još uvijek ne shvata da se tu postaje legenda. Kako ste vi počeli raditi košarku? Ja smatram da je problem koji je imao Boriša sa Bubregom, da je ujedinilo našu reprezentaciju. Da je ujedinilo našu reprezentaciju i da je to dalo određenu energiju. Nama je potrebna ta hemija da svi izginemo za tu reprezentaciju, da svi zdušno bodrimo reprezentaciju i da damo svi zajedno jedan vetar u leđa njima, a onda sve ostale probleme se rešavaju kasnije u septembru. Svako rešava u svojoj kući. Da. A ko je vam bio kapisla kada ste počeli da volite košarku? Ko je taj reprezentativac? Ko je taj uspeh? Meni je lepo ste rekli, najveći deo nam dolazi od tih uspeha reprezentacije. Meni je kapisla bila turnir koji se organizovao u Kragujevcu, na kojem je učestvovao Jugoplastika, gde je Toni Kukoč zakucao sa centra, gde je učestvovao Partizan, tada sad Đorđem Danilovićem, gde je u Kragujevcu tad bio taj studentski klub 21. oktobar. Ne znam čak ni kojim povodom je bio taj organizovan turnir u Kragujevcu, gde su bili stvarno i Crvena zvezda, stvarno vrhunski jedan turnir, gde su me roditelji, ne znam kome, odveo na taj turnir. A znači nije bila reprezentacija u taj turnir? Ne, to je bila kapisla. Gledati te igrače iz Partizana, iz Crvene zvezde, iz Jugoplastike. To je divac tamo, Paspalj, to je strašno. To je bilo ludilo. A onda su imam prilikom, čak i Harlanovci dolazili i gostovali u Kragujevcu, gde onda je bilo ono, da li je ovo moguće, a zatim, naravno, svi uspesi reprezentacije su dalje. Koji je najdrži bio uspeh reprezentacije? Pa Indianapolis, to ne moramo da pričamo o tome. Pa da, meni recimo Atina 95. To je bilo ono posle rata, to je bila takva jedna energija, to je bilo ono merilo kome da faktički pripisujemo te uspehe iz bivše zemlje. Čiji je deo te pogače koja je bila zajednički malo veći? Ja sam neko koji ima tu čast i da sarađuje, da radi i prijatelj sa Dejanom Bajderogom koji je tada Amerikance pravio smješnju, Slavko Burek. I ne pričam samo i ostalim igračima, ali on je tu pokazao da nije uvek sve u snazi, da nije sve u skoku, da ovo što sad radi Jokić, on je to radio njima na tom prvenstvu. Da, a kako, jel pratite NBA? Naravno, pratim. I gledali ste sinoć utakmicu? Sinoć nisam. Ja sam baš ustao nekako, imam sad tu maniju non stop. Bio sam kum na sodbi, bio sam sprečan. Pratim, očistio ih je Boston. Čistio ih je i dosta su snažni, bilo bi senzacija da ne osvoje.
jak domaći teren, dobra ekipa, onaj Letonec se uklopio fantastično sa onom Porzingis, sa onom visinom, sa onim šutom, sa inteligencijom, sa tim rampama, onako baš jedno osveženje, dugo nismo videli njega i Wembanjamu, kad ove godine pratimo, vidimo svu tu lepotu šta može jedan čovek talentovan i veliki da uradi u košarci, kolika mu je prednost i koliko je ta visina bitna sa svim tim atributima. Što se tiče NBA-a, od play-off, odnosno od završnice pratim, do tada mi je delovako kao neki ako polu cirkus za bogate Amerikance. Ali da... skup cirkus. Da, da. Skup cirkus. Recite mi još za kraj, pa što vam privodimo kraju, ili imate vi nešto da kažete, neku ideju, ženu, što ima zaboravio, bilo šta što vama bitno, ja uvek volim da pitam gosta da na kraju prođe, da vi nešto skrenete pažnju i tako uopšte. Ja sam zadovoljan sa gostovanjem kod vas, pre svega, čast je. Naš region, taj centralna Srbija, se diže u košarci, potrebno je da se i regioni pitaju i klubovi iz unutrašnjosti da se pitaju, da učestvuju u radu i razvoju košarke u Srbiji. Ja smatram da mi to zaslužujemo, ja smatram da ja kao direktor kluba i Kragujevac zaslužuje da ima sutra veće angažovanje u svim stvarima u košarci, potrudit ćemo se svojim radom i angažovanjem to da dokažemo i da nastavimo dalje dobrim putem. A zahvaljujem se i na vašem pozivu za državu i za sponzore, za pomoć koja će nam biti veoma važna. To je lepo, ja ću samo da vas pitam, jel obećavate u narednih godinama, da ne oročujem, ali 2-3 najviše, da se Kragujevac vrati da mu mesto, to je u prve tri ekipe. A zašto za 2-3? To mi je još lepši odgovor. Ja očekujem odgovor. To mi je još lepši odgovor, ovaj, drago mi je, želim da što pre sve te komponente usaglasite od stručnog štaba do vaše korelacije sa njima, do jednog dobrog tima, do jedne radne etike i želim stvarno iz punog srca da što pre budete tamo gde vam je mesto, a to je na onaj moment, što kažemo, jedna lopta vam je falila, jedan poen da igrate tada Euroligu. Sada su aerodromi blizu, više nema tih izgovora. I ovaj, stvarno jedan grad koji voli košarku. Meni je tu još specijalno što moj jedan bivši igrač i vaš prijatelj Gavrilovi Strahinja mi je bio strašno drag, iako ima neke štoseve gde sam ga ja locirao i otkrio, ali šta mi je drago da sam uspeo dečka koji nije mnogo verovao u sebe da daje 60 poena, 40 poena, pardon, ima indeks 66 sa 44 ili 6 poena. Izuzetan momak i cijela sportska porodica. Da. Šutirao je tada i trojke, pogađao, svi su govorili da je kamenjar ovakav, onakav i ono što mi je specijalno drago, savjetuo sam da ide u Francusku, završava već čačno je jednu sezonu, ove druga i to malo što je čačno, i rekao sam mu, to je za njega idealno i drago mi je takav momak koji mi je mnogo prijao. Onaj problem koji je bio što nisam imao na raspolaganju non stop, neka povreda bila, korona i to, i sigurno sa njim bi lagano se prošetao do i duple krune i aba dva lige, to je bila jedna od najboljih ekipa koja je bila sastavljena te godine i on je bio stvarno plenio i meni je posebno drago da je posle toga napravio lepu karijericu i vratio brojke koje mu pripadaju. I drago mi da ste dobrim odnosima. Đoleta mi pozdravite mnogo, to mi je izuzetno drago, Đole Milosavljević, sarađivali smo, bili smo zajedno i onako mi je bio i na treninzima radna etika i pre toga sam ga vodio ovaj, na turnire u Francusku, tako da me mnogo veže lepih stvari sa momcima iz tog regiona i kraja i puno tamo prijatelja i uvek mi je lepo da dođem. Hvala još jednom i puno sreće u nastavku. Hvala vama.